Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas vam snimam jedan video za koji uopšte nisam sigurna da li treba da vam snimam. Pre svega iz razloga zato što sebe ne smatram kompetentnom. Ja nisam fashion blogger, nisam modni guru, nisam modni stručnjak, ne pratim trendove slepo. Ja sam jedna žena koja se oblači onako kako mi raspoloženje kaže. Volim da se igram sa garderobom, volim da pratim tu neku svoju modu. A da sam stručnjak, definitivno nisam. Međutim, ja sam preko 100 poruka dobila da vi želite da vam snimam fashion videe, predloge i videe sličnog tipa i rešila sam da se danas poigram i da vidimo kako će to ići i da li će vam se uopšte dopasti. Pre nego što, spremila sam vam par predloga, naravno, ali pre nego što krenem da vam pokazujem to što sam vam spremila, želim malo da popričamo o modi, konkretno za osobe koje imaju višak kilograma. To je nekako danas postalo kontradiktorno iz razloga zato što postoje osobe koje nekako se trude da iznese tu svoju kilažu i da izađu iz te neke zone komfora. Postoje osobe koje i dalje pate, koje imaju jake i velike komplekse, koje ne izlaze iz crnih pantalona i crne tunike, što je jako tužno. I postoji ona treća strana koja se meni nikako ne dopada. I to je nekako sada previše na internetu, pogotovo na Instagramu, a to je taj plus size modeling i plus size trend gde osobe koje imaju vidni problem sa kilažom nose garderobu koja uopšte ne izgleda lepo, koja im ne stoji, koja nema ukusa, prelazi granicu svega što je lepo i ukusno. I to nekako ide u smeru koji se meni ne dopada. Svaka čast, ja sam uvek za varijantu da se svako osjeća najbolje u svom telu, ja sam prva pričala o tome, podržavam to, ali ne mogu da podržim nešto što prelazi granicu i lepog i ukusnog i što ide u onu granicu vulgarnosti. Kada sam pričala o problemu sa kilogramima koje ja imam i sa kilažom, ja sam i pisala sam o tome, rekla sam kako sam naučila da živim sa tim, ali se ja i dalje trudim da nekako svoju kilažu dovedem u red. Dalje ja nisam zadovoljna, ja sam naučila sebe da volim i da živim sa mojih 15 kg viška i to je to. Ali ne mogu da kažem da sam 100% zadovoljna zato što mi smeta, smeta mi i za noge, i za zglobove, i kada stojim cijeli dan, ne osjećam se zdravo, osjećam se teško pre svega, svi koji imaju višak kilograma znaju o čemu pričam i imam fazu kada smršem 2 kilograma imam osjećaj da je ceo svet moj i da mogu da poletim. Nije problem samo u kilaži, postoje problemi i drugog tipa, svako treba da voli sebe onako kakav jeste trenutno, bilo da je to višak kilograma, bilo da je to anoreksija, manjak kilograma, kriv nos, klempave uši, retka kosa, naučite da živite sa problemom i da volite sebe onakvi kakvi ste. Kada ste pozitivni, ljudi vas drugačije doživljavaju i gledaju, ali da to sad stavljate u prvi plan i da se o tome priča kako je to savršeno, kako je to divno i kako je to idealno, nije baš najpametnije. Verujem da će se mnogi složiti sa mnom, verujem da se nekima ovo što pričam uopšte neće dopasti, ali činjenično stanje je takvo. Takođe, ako ste mladi, ako imate 15, 16, 20, 22, 25 godina, i ako ste zdravi pre svega, na razne načine možete da dovedete i svoje telo i svoju kilažu u neku normalu, pre svega da se osjećate i bolje i zdravije. Jednostavno, samo treba da rešite u glavi da ne budete lenji i sve to nekako lako završava. Već kasnije, kada dođete u moje godine, ne kažem da sam ja mnogo stara, ali kada pređete te 30-te, sve to ide duplo teže, duplo sporije i uopšte nije zanimljivo pre svega. Zato vodite računa o sebi na vreme i samo nemojte da budete lenji. Danas imam par predloga za sve nas koji imamo problem sa kilogramima.
Na ovaj način želim da vam dam i podršku i želim da vam dam motivaciju da ne mora sve da bude crno, tamno i široko. Takođe sam svesna da u Srbiji ne može da se kupi neka zanimljiva garderoba, ali postoje razni načini. Uvek možete nešto da sašijete. Uvek, ja imam jednu haljinicu, jedan model haljinice u milion različitih kombinacija i mnogo volim taj model, taj kroj i stalno šijem takvu haljinu. Postoje i materijali gde možete kupiti na kilo, uvek možete nešto da popravite, samo treba malo da eksperimentišete i da se prepustite želji i inspiraciji. Prvu haljinu koju ću vam pokazati donekle jeste moj omiljeni model i ovo je model haljine koji imam zaista u 5-6 nekih dezena. Na slici je leopard dezen, okruglina oko vrata, najjednostavniji kroj, jedino što su moje haljine za nijansu za nekih par centimetara duže i taj model mogu da nosim i uz štikle, i uz mantil, i uz Texas jaknu, i uz kožnu jaknu, i uz patike, i uz cipelice, apsolutno uz sve. I to je nešto što će apsolutno svakom dobro stajati i jedan od mojih omiljenih modela i možda čak predlog broj 1. Drugi model jeste haljina koja može da bude koktel, večernja haljina, ali takođe može da se kombinuje i na druge načine. Možete sašiti i bez čipkice ove, može biti skroz crna, može biti sa dugim rukavima, svakom će dobro stajati. Opet kažem da bih ja recimo sašila za par centimetara duže. Treća haljina jeste ova, koja fantastično stoji i uz štikle i uz patike i za tu neku casual varijantu i meni se baš dopada ova žuta. Spremila sam ovu fotografiju da nosim kao šnajderke, mislim da ću sašiti nešto slično. Sljedeća haljina je ova crna. Takođe je imam, sličan model sam šila, nosila sam je, ja mislim, kod Ane kada je bila promocija njenih četkica. I ovo je model koji isto slatko kombinujem i uz patike i uz štikle i za preko dana i za uveče. I nikakva filozofija, a mnogo lepo stoji. Inače, uvek sam za tu neku varijantu da imate neke asimetrije, zato što odvlači pažnju od glavnog problema. Ovo sam ja i ovo je haljina koja se meni mnogo dopada i slatko je nosim, pre svega zato što gore nije skroz uska, nego ima tog lufta i kada sednem ne vidi mi se stomak, ne vidi mi se salci, u njoj se baš lepo i prijatno osjećam. Gloh, široka je. I sašiću ovakvu haljinu samo da nađem dobar materijal. Ovo je kupljena haljina, ali sašiću sigurno još jednu ovakvu u nekom drugom dezenu. Takođe može da se nosi uz apsolutno milion kombinacija i na milion načina. Ako želite neku večernu haljinu, ja sam izabrala model koji je nosila Adele. Možda deluje dosadno, ali nije. Ja bih pre rekla da deluje elegantno i svedeno. Sviđa mi se okruglina, sviđaju mi se rukavi, sviđa mi se dužina haljine i takođe haljina koju ćete sašiti, nećete je obući samo jednom, nego ćete je nositi više puta, a pre svega sve ove haljine vam garantuju udobnost. Ja sam imala milion situacija kada obučem nešto, sve to mnogo lepo izgleda, ali kada ja non stop moram da imam uvučen stomak, da vodim računa kako ću da sednem, da moram da stojim pravo, meni propadne i dan, i trenutak, i apsolutno sve, i uvek glasan za komfor i udobnost, a da to u isto vreme bude i lepo i zanimljivo. Još jedna kombinacija koja mi se mnogo dopada jeste haljina košulja. Možete je nositi i preko haljine kao što je i ovde na fotografiji. Možete nositi i otkopčanu preko nečega. Zaista model koji može da se kombinuje na bezbroj načina i uvek će dobro stajati. Haljinica koju sam ja kupila zimus
I mnogo mi se dopada. Nisam bila oduševljena dizajnom. Ja ne volim tu zmiju, međutim nosila sam je par puta slatko, ali mi se dopao model haljine i pre svega zato sam je i kupila da bih imala model koji ću kasnije odneti kod šnajderke da mi sašije nešto slično kada budem našla materijal koji budem želela. Model je i više nego udoban i to je ono što mi se dopada. Dopadaju mi se rukavi, preklop, dužina, apsolutno sve. I još jedan model haljine koji fantastično stoji i koji se može nositi takođe i za neku dnevnu varijantu, a i za neke elegantnije prilike. Karneri na grudima mi se dopadaju zato što i lepo istaknu grudi i razbiju monotoniju i odvlače pažnju sa nekih drugih problema na telu. Takođe mi se sviđa dužina rukava i dopada mi se kako ova haljina izgleda. I takođe možete naravno da se igrate, ja ću sašiti ovakvu sličnu, ali crvenu. To sam definitivno rešila i onda ću vam pokazati. Ne znam da li sam, aha, postoji i bela haljina. Definitivno se mnogi plaše bele boje koji imaju višak kilograma naravno. Međutim, nekad će vam sve crno više istaći kilograme nego da obučete sve belo. To je prosto jedna velika zabluda i ne treba da se plašite bele boje. Haljinica koja preslatko izgleda, koja je sakrila sve ono što treba da sakrije i mislim da je savršena za sve koji žele da imaju tu neku eleganciju, jednostavnost, a da se osjećaju prijatno. Sada prelazimo na model kada su pantalone u pitanju. Ja imam problem uvek da nađem dobre farmerice zato što su mi sve... Pre svega ja imam taj problem zato što mi je struk uži, a zadnjica veća i onda mi sve nekako u struku bude široko. Ne volim plitke modele i volim kada je Texas, da je Texas. Takođe ne volim kada ima previše elastina, to mi se nikako ne dopada, zato što mi se taj elastin skupi i nikako mi ne odgovara. Sve češće viđam devojke koje kupuju garderobu koja im bukvalno mala. Ako nešto kupujete i ako želite da vam nešto dobro stoji, pre svega treba da vam odgovara veličini koju nosite, je li tako? Ako ja nosim 42 i ako kupim nešto što je 40, jasno je da ja mogu to da obučem. Ali to meni zaista ne stoji lepo, bude mi malo, steže mi, ramena mi bude malo, iskrive mi se rukavi. Farmerice takođe kada se nategnu mogu da pucaju, može svašta da se desi i nikako ne izgleda lepo. Viđam često ovakve neke slične situacije i zaista nisam pristalica toga. Onakvi kakvi ste, tako ćete izgledati šta god obukli. Znači, vi ne možete da, možete da sakrijete pa kilogram, dva, tri, ali ne možete da smanjite veličinu za dva konfekcijska broja i da mislite da ste smršali 10 kg, to prosto ne ide. Farmerice uvek treba da budu u vašoj veličini i može se kombinovati na razne načine. Ovaj klasik džins je zakon i stvarno će uvek dobro izgledati. Ovo je ono što ne podržavam i što mi se nikako ne dopada. Koliko god neko bio srećan, koliko god se to nekome sviđalo, ja ovo ne mogu da podržim i ovo zaista ne želim da vidim ni na fotografiji, a kamoli uživo, jer farmerice koje su skroz male, koje prskaju, gde sve kipi, nikako ne mogu da budu ni lepe, ni seksi, ma apsolutno ništa. Košulja koja je vezana i gde viri salce takođe ne može da bude nikako zanimljivo. Takođe nisam pristalica kožnih i PVC pantalona kada su osobe sa viškom kilograma u pitanju, zato što to ili bude veliko pa se nakupi onako, noge izgledaju kao skuvana viršla, ili bude previše usko. Ovo je nešto što bih možda
mogla da podržim iz jednog jedinog razloga, zato što je odgovarajuća veličina, zato što je kardigan preko i majica koja nije skroz uska, pa mi se nekako dopada, dopada pod navodnicima, ne 100%, ali kažem, mogla bih da podržim, nekako mi je cool. Kombinacija koja mi se najviše dopada jeste ova sledeća, beli sako, bela bluza, džins koji je u pravoj veličini i koliko god ova žena imala kilograma viška, a ima podosta, ovo zaista izgleda sjajno na njoj, i lepo, i ukusno, i moderno, i seksi na kraju krajeva. To je ono što se meni dopada i ovakav tip outfita ću uvijek podržati. Ja sam ovo nekako random na brzinu našla. Ako želite da se malo više potrudim oko ovakvog tipa videa, vi mi pišite. Nadam se da me niste pogrešno razumeli. Sve što sam rekla, rekla sam iz neke najbolje namere i ograđujem se, to je neko moje mišljenje. Ako želite možda neke kombinacije za maturu ili neke predloge za, ne znam, za leto, za specijalne prilike, vi mi pišite. Pišite mi predloge kakvi god da su, ja ću svakako sve to pročitati i uzeću u razmatranje. Puno vas ljubim i vidimo se za neki dan. Ćao!